Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je profesor Zoran Bjelica, data analitičar. Profesore Bjelica, dobar dan, drago mi je ste gost Slavija Info TV. Dobar dan i hvala na poziv. Poziv je iz razloga 5G mreže. Dosta ljudi priča o tome, međutim pričaju dosta i stručni i neupućeni. Dosta se ljudi poziva na podatke sa interneta koji su, ne kažem da su netačni, ali ne mora da znači i da jesu. Koji je pravi uticaj 5G mreže na čoveka i na njegovu okolinu? Pa da počnemo da ovaj problem objasnimo na sledeći način. Sama frekventna polja 5G mreže su praktično identična polja i na 4G i 3G mreži. Znači 5G označava petu generaciju mobilnih komunikacija i mobilnih mreža. Zbog čega se peta generacija praktično formirala? Koja je to potreba? Kod 3 i 4G mreže imamo veliki problem, a to je slabo signal. Gubimo određeni signal u određenim praktično džepovima, prostorima koji nisu pokriveni. Za bilo koju ozbiljniju upotrebu mobilnih komunikacija potrebna je stabilnost. Stabilnost samog signala, odnosno dostupnosti. To je praktično i osnovna ideja i logičan razvoj zašto se praktično krenulo u 5G mrežu i zašto se praktično razvija i 6G mreža. Da bi se protok povećao, da bi se praktično stabilnost signala kao osnovna pouzdanost takve komunikacije ostvarila. Znači, praktično radimo na istim frekvencijama. E sada, šta ne valja? Odnosno, šta je to što praktično nam dovodi i predstavlja neke nove probleme? Da bismo obezbedili stabilnost, moramo da povećamo broj repetitora. Znači, ne možemo praktično dobiti stabilnost na sadašnjoj infrastrukturi, već broj repetitora mora da bude mnogo, mnogo veći na različitim tačkama putem zemaljskih ili ti praktično lansiranih, odnosno satelitskih repetitora. Na osnovu toga mi možemo da dobijemo bezbednost. Povećanje praktično i veliki broj antena koje isijavaju, mi u stvari dobijemo neprirodno i nezdravo okruženje. Koliko je to nezdravo, ne znamo. Zašto to ne znamo? Pa zato što državne agencije ne rade praktično testiranje. Testiranja na okolinu, uticaj ili na neke druge stvari. Iz kog razloga? Zato što ih praktično niko ne može, odnosno niko ne finansira takve izveštaje. Državne agencije praktično, pardon, na osnovu primljenih podataka, na osnovu datih dokumentacija, prihvataju ili ne prihvataju određena tehnička rešenja. U ovom trenutku mi imamo veliki problem u dokumentaciji. Jednostavno, sami proizvođači nam ne daju, kad kažem nama kao državi, ne samo Srbiji, već bilo kojoj drugoj, ne daju u stvari negativne istraživanja, već daju samo pozitivna i praktično afirmativna istraživanja koje se odnose na takvu vrstu nove mreže. Šta mi tu sad imamo? Česta su pitanja koja dobijam i koja čujem, seku se šume radi 5G mreže. Da, seku se šume, odnosno seče se drvo koje smeta u praktičnom isijavanju, ali se moramo da razumemo da se i danas radi dalekovoda takođe seku šume. Znači, to ništa nije novo. Da li imamo efekat mikrotalasne rerne? Imamo, ali koji je intenzitet? Mi to u stvari ne znamo.
baš iz ovog razloga što se nauka, struka praktično ne bavi snimanjem i ne bavi analizom uticaja novih mreža, odnosno nove generacije same mreže, na okolinu, na čoveka, na biljni i životinski svet. Ono što praktično kroz 5G mrežu dobijamo negde oko 8000 puta brže protoke nego što sada imamo u ovom trenutku. Pa možemo reći da, to jeste jedan benefit. Čemu ta 5G mreža u stvari može da koristi? Ona koristi, na primer, u industriji 4.0. Ona koristi u telekomunikacionim sistemima. Ona koristi u medicini 4.0 ili ti telemedicini ili nekim drugim praktično medicinskim disciplinama. I kao takva, jedan primer, konsultant iz Njujorka praktično može u trenutku online da prisustvuje nekoj našoj operaciji i da putem video linka, koji sada nema kašnjenje, nema prekide, u stvari asistira i upravlja samom jednom operacijom. I to je, što kaže, jedan benefit. Možemo određene sadržaje da preuzmemo putem tih mreža, bilo javnih ili prenosa, veoma brzo. Tako da u 6G mreži mi ćemo imati da 1 terabajt podataka, ili ti bolje rečeno jedan film, preuzmemo za jednu sekundu, što je u stvari fantastično. Ali šta ćemo morati da trpimo radi toga? Pa morat ćemo da trpimo praktično repetitor pored glave. Znači, u spavaćoj sobi, 10 metara od nas će biti repetitor koji će u stvari isijavati i davati praktično mogućnost tih komunikacije. Da zaključim, znači, 5G, 6G mreža, nema nove frekvencije, pa da kažemo sad smo otišli u neke frekvencije koje nisu korišćenje, ne, to su iste i slične frekvencije, ali praktično imamo neprijatnu infrastrukturu. Neprijatna infrastruktura je u stvari jedan kavez, veliki broj repetitora koje ćemo videti praktično i koji će stalno uticati na nas kroz svoje isijavanje. Znači, to je suština 5G, 6G mreža. Da je u stvari pokrivenost mnogo, mnogo značajnija, jača i da praktično na osnovu toga dobijamo kontinuitet signala. Profesore, u Beogradu je isečeno, unazad, ja mislim, 10 godina, 58.000 stabala. Da li je 5G mreža vredna toga da će ljudi u Beogradu biti, da kažem, ostaće bez kiseonika ako se ovako nastavi? Pa, taj pristup je malo naivan. Taj pristup je malo naivan, sad ću vam reći iz kog razloga, jer seča stabala je u stvari jedna druga potreba, a ne potreba 5G mreže. 5G mreža praktično može i da se postavlja na takve lokacije gde im stabla neće smetati. I to će tako i da bude. Ali ono što je u stvari glavni uticaj, to je u stvari pravljenje jedne mikroklime koja će praktično biti elektronska mikroklima i koja će uticati praktično na naš svakodnevni život. Odnosno, raditi određene mutacije. Koje su to mutacije? Koji je to uticaj? Ja moram još jednom da pomenem. Nema tih sredstava koji u ovom trenutku bi mogle da finansiraju naučne radove u istraživanju. Znači, niti koliko je isečeno stabala, niti da li će to da utiče na pčele, na ptice ili na ljude u kojoj meri. Bez tih sredstava koje svaka društva praktično moraju da finansiraju, pre nego što prihvate tehnologiju. Sve tehnologije su prljave. Znači, ne postoji ni jedna tehnologija koja praktično nema svoje nus proizvode. I one su u startu u osnovi prljave. Napredak naš je u stvari napredak koji mi jednostavno prihvatamo
ili ne prihvatamo u stvari prljave tehnologije. Profesor, iz kog je onda razloga isečeno 58.000 stabala u Beogradu? Pa, moja procena zbog čega se to desilo je u stvari urbanistički napredak. Ali urbanistički napredak iza koga se često neko krije, u stvari sigurno ima neke druge interese. Postoji potreba za prirodnim rešenjem i za prirodnim obnavljanjem same faune, ali i flore, ali da li to je osnova i za ovu seču, jednostavno ne znamo. Ono što dobijemo kao podatak je uvek da je to urbanistički, da se taj i taj deo sređuje i da na osnovu toga dobit ćemo bolju budućnost, odnosno veći broj stabala, što nam često u stvari se i ne pokaže kao istina. Profesore, na internetu postoje, da kažem, neke dve teorije u vezi 5G. Jedna je da je, koje su izuzetno zastupljene, jedna je da će se 5G koristiti nakon čipovanja ljudi za njihovu kontrolu, da im treba stabilna veza. Druga je teorija, dosta prihvaćena, to je da Amerikanci namerno rade protiv 5G mreže, zato što je ta tehnologija, još uvijek nisu dostigli 5G tehnologiju. I da oni namerno preko svojih agentura pale repetitore 5G po svetu, prikazuju te slike. Pa, odgovor... Kako ja vidite to? Odgovor je, ni jedno ni drugo nije tačno. Znači, to što ste mi rekli, uz dužno poštovanje prema vama, ali nije tačno. Prvo, Amerika jeste dostigla 5G tehnologiju. I to nije problematično. Rekli smo, ona se zasniva na istim frekvencijama, sličnim repetitorima, ali potreba je u stvari stabilnosti i kao takva je osvojiva i nije prosto problematična. S druge strane, to čuveno pitanje čipovanja, da li dobrovoljnog ili ne, ono što možemo da prepoznamo da ljude i publiku interesuje, je sledeće. Mi još nemamo razvijene tehnologije, jer čip kao čip mora da ima i energetske komponente. Organizam kao organizam ima i svoj imunitet. Sve ono što mu nije prirodno, on praktično, govorimo o organizmu, se brani od toga. To znači da ukoliko imate ubod ili bilo šta što nije prirodno sa organizmom, sam organizam će napraviti određenu izolaciju takvog jednog stranog tela. Ali da budemo još malo detaljniji, nije problem nova mreža, već je problem kako će se ta infrastruktura koristiti. Jer u ovom trenutku mi imamo repetitor. I rekli smo, stavili smo ga i postavili kroz dozvolu radi 5G mreže. Tako učestalo i 6G mreže. Ali da li će na tom repetitoru da budu samo te stanice? E, to je sada jedno drugo pitanje. Pitanje tog nadzora koji je često od strane novih kompanija nedozvoljen. I vi na nivou, ja ih zovem elektromagnetnih igara, ne možete da pratite praktično tehnologiju, jer ona će imati naslov, naziv, a šta će u nekoj stealth ili nevidljivoj platformi da bude instalirano, eto je nešto što će biti veliki problem za nadzor. Pošto nisu rađene provere toga, osim provere papira, koje je verovatno proizvođač 5G tehnologije dao, kako to se uvodi tako, da kažem, na neki način olako, a da naša država nema sredstva da radi provere, ali uvodi? Pa, da li je to uobičajeno i u drugim zemljama ili je to...
Pa uobičajeno je, jer objasnit ću i zašto. Mi previše verujemo državnoj administraciji. Kad kažemo verujemo, imamo poverenje da se radi o ekspertima. A da su eksperti, ne bi se zvala administracija. To znači da oni koji u ime nas vrše regulativu, oni koji u ime nas praktično i kao stručne službe vrše prijem dokumentacije, nemaju potrebna tehnička iskustva da bi mogli mimo dokumenta koji je podnet od strane proizvođača ili investitora ili neko ko prosto želi da investira i da instalira takvu vrstu opreme ovde, on jednostavno na nivou papira, koje ja često nazivam papir majke mi. Majke mi, ovo je u redu. Zašto? Pa Srbija nema kapacitet u struci da to izvrši proveru. Još nešto, čak i ne želi da vrši tu proveru, jer sve državne institucije su u stvari na nivou formalnog prijema dokumentacije i formalnog odobrenja. Bez ulaska i bez praktično razumevanja dokumentacije. Namerno kažem razumevanje dokumentacije. Često i kroz slučajeve i na predavanjima dobijam da država ne zna da pročita, kad kažem država, mislim administrativni radnici koji su tu po znacima navoda na nivou struke, da ne zna da pročita primljeni dokument. I prima ga onda na nivou forme. Zašto? Pa iz jednog razloga mi nemamo prisustvo i pristup istraživačkim centrima. Pošto ne znate kako nešto je testirano, već dobijete jedan skup podataka, i to su pretežno ogromne knjige, gde vam je praktično potrebno mnogo, mnogo vremena da se upoznate, da razumete logiku, da razumete kako se došlo, da praktično možete čak i da napravite neke korektivne mere da biste sebi razjasnili pre nego što odobrite neku tehnologiju. Znači, u ovom trenutku i kod nas, a mi smo mala zemlja, i u nekim drugim zemljama takođe, nemamo taj kritični način provere od strane nazovimo je struke, a ja je nazivam administracije. Jesu to u stvari školovani administratori. 5G mreža se pojavila iste godine kada i virus, COVID-19. Sad, dosta ljudi to povezuje, virus i 5G mrežu, u istom gradu se to pojavilo. Sad ne znam, kako je vaše mišljenje o tome? Da li je to splet okolnosti ili možda tu ipak postoji nešto? Pa, radi se o gradu koji je u stvari jedan eksperiment. Kineskom gradu koji je jedan eksperiment i u kome je dosta zastupljena nova generacija, nove tehnologije. Formirani su različiti istraživački instituti. Tako da, generalno, ja tu ne smem da napravim vezu. Jer sam uticaj može da bude neka politička, može da bude neka strateška veza, ali direktna veza između 5G mreže i samog virusa nije uspostavljena kroz literaturu, niti je praktično virus moguće kontrolisati sa 5G mrežom. Još manje je moguće da 5G, u stvari ne samo 5G, već i 4G ili bilo koja druga mreža ga inicira. Inicira da ga pobudi ili praktično goni na neke razvoje. Tako da ja tu praktično ne bih pravio neku vezu. Ali, šta bi napravio? Napravio bi jednu vezu jednog tehnološkog eksperimenta koji se u različitim gradovima, koje prosto svi znamo, se rade na dnevnom nivou. Sada, koja je strategija? Zašto je praktično virus povezan sa 5G mrežom? Može se slobodno reći da je u pitanju nepoznavanje.
i jedne i druge tehnologije. Ali ono što je interesantno, nama se virus desio i kao takav on je zbunio sve. Prosto je bilo zaočekivati da mi dođemo, kad kažemo mi kao svetska populacija, u jedno ovakvo stanje, da li je lepa je godina 2020, tako da lako ćemo je pamtiti, jer bukvalno od ove pandemije pa nadalje ništa više neće biti isto. Neće više biti isto iz razloga što smo došli na neke nove zahteve. Nove zahteve u ličnom ponašanju, nove zahteve u higijeni, bezbednosti, informacionalnoj bezbednosti i različitim drugim bezbednostima. Da li je eksperiment, koga ja nazivam kao eksperiment 2020, namerno smišljen ili ne, ja sam pri stavu da jeste. Jer se prosto to očekivalo. Očekivalo se iz jednog razloga. Reći ću, mnogo je kapitala praktično usmereno u vakcine. Mnogo kapitala, iz kog razloga? Tu često volim da napravim jednu anegdotu. Bill Gates, koji je dosta optuživan da stoji iza svega ovoga, ajde da ga razumemo. Da ga razumemo iz data analitike, iz big data sistema. Prvo, Bill Gates više ne može da otvori dve nove pekare i da tu počinje da zarađuje novac. Iz razloga što ne može sistem da isplaćuje iz toga. Mi imamo informacionu pandemiju koja praktično se ne spominje, a već dobrih 5 godina smo u njoj. I sami ste praktično u njoj kroz razne sisteme. Jedino viši stepen zarade je u stvari pandemija virusa, odnosno praktično vakcina. I to je logičan sled da jedan predstavnik tog kapitala i predstavnik svih kapitala u stvari odlaze na masivne i masovne sisteme koji će u stvari moći da upotrebi kroz svoj kapital, da ga oplodi i da praktično zaradi. I to je osnova u stvari njegovih simulacija, jer, opet kažem, zaboravljamo da je on već postavio informacionu pandemiju koja ide kroz Microsoftove proizvode i sisteme. Profesore, to pojavljuje se na internetu i to je, često se vidi, Bill Gates izmislio je Microsoft, izmislio je, nakon toga izmislio je virus, a onda je sljedeće godine izmislio antivirus koji je prodavao. Sad praktično sve to želi nad ljudima. To je jedna od teorija, koliko je sad tačna, ne znamo, ali stvari idu ka tome, nažalost. Prvo, nije izmislio Microsoft. Čuveno je da je on krenuo kroz operativne sisteme. I to je bio MS-DOS. Ja sam imao tu sreću da praktično učestvujem u razvoju, što mi ne ide u prilog radi godina, od početka razvoja personalnih računarskih sisteme i ostalo. Jedna informacija, koliko je to u mom životu prisutno, da sam bio jedan od 20 koji su prvi testirali akademsku mrežu preteču interneta na ovim prostorima. I reći ću vam lični utisak kada sam praktično pristupio svim tim sistemima, meni je bilo veoma jasno da sam ja zarobljenik nove tehnologije u budućnosti i koje će da me košta. I stvarno, ono sve nas košta i prosto ne možemo da odustanemo od nje. Bill Gates je imao sreće. Imao je sreće da je u stvari bio na izvoru. Njegov operativni sistem je ukraden i ukraden je od Apple-a, odnosno taj sistem ikona
korišćenje ikona u komunikaciji sa uređajima je prvi postavio Steve Jobs i praktično Apple. Kao dobar trgovac, Bill Gates u stvari kupuje, odnosno uzima taj sistem, kupuje određeni broj stručnjaka i praktično formiraju Microsoftovu imperiju, koja do dan danas je praktično došla do toga da je jedini pandam u stvari pandemija, virusna pandemija, da je jedini pandam u stvari vakcinacija kao poslovni izazov. I to je u stvari geneza njegovog razvoja i mi sada gledamo u stvari istorijske posledice ili ti istorijska dešavanja. Ono što je veoma bitno, kratko ću ovde da vam naglasim, njegov proizvod su prepoznale bezbednosne službe. E, tu kreće pravi pogon i tu kreće pravi razvoj. Razvoj jer niko od nas, ili ti, ajmo ovako da kažemo, ni jedan softver u Srbiji nema informaciono-bezbednostni sertifikat. Ni jedan. Bez obzira da li se radi o državnim projektima ili se radi o privatnim projektima. Prvo i osnovno, mi ne znamo šta se dešava u programskim sistemima. Jedan moj kolega, veoma drag, kaže ovako, isključio sam update, isključim računar, legnem da spavam, a on još, što kažu, nešto radi. Šta on u stvari može da radi nego da vrši prenos podataka? Znači, ceo taj pristup koji mi ne vidimo i s druge strane nismo proverili bezbednosno je u stvari jedna crna kutija s kojom u stvari ne znamo šta se dešava. Evo, pomenuli ste da je ovaj virus bio prekretnica u razvoju. Sad, kako je bilo stanje pre, kako za vreme i kako je sada nakon virusa? Pod uslovom da smo završili sa virusom, da se neće ponoviti kao što postoje najave. Pa, evo ja ću dati nekoliko svojih razmišljenja, a ona se odnose na osnovu meni poznatih podataka, da se radi o sezonskom gripu. Da se radi o sezonskom gripu. Kao klinički inženjer uradili smo, Asocijacija kliničkih inženjera Srbije, uradila je matematički model u februaru novog virusa. Uradili smo. Taj matematički model je poslat ministru i poslat je kriznom štabu. Čuo sam da je i FON uradio takođe matematički model virusa, odnosno karakteristike njegove. Ni FON-ov, ni naš model nije usvojen i nije se po njemu radilo. E sada, šta smo mi predvideli u matematičkom modelu? Prvo, predvideli smo da ćemo imati između 8 i 14 hiljada praktično oboleli. Predvideli smo da je stepen rizika 0,002. Predvideli smo da je praktično smrtnost manja nego sam sezonski grip. Jer na osnovu toga širi se stohastično i generiše na nivou slučaja. Sve su to elementi koje smo pre proglašenja pandemije, odnosno epidemije, dali ministarstvu, odnosno ministru zdravlja. Na osnovu toga je moglo lako da se praktično pripremi. Jedna od novih tehnologija, jedan od novih principa je damage control, što se praktično sve više koristi. Damage control je saniranje nastale štete. I to je
osnova te nauke. Damage control praktično nije primenjen u ovom trenutku. To znači, pre proglašenja epidemije, pa kasnije pandemije, mi smo imali jedno opušteno stanje. Prosto neće nama da se desi. Kad kažem neće nama Srbima, ne, neće svetu da se desi nešto kao je tako. Zatim dolazimo do pandemije koja je generalno pod velikim znakom pitanja. Pod kojim znakom pitanja? Prvo, proglasila ga je Svetska zdravstvena organizacija. U sistemu kvaliteta, da ne kažemo da ne postoji struka koja razume, da ne postoje sistemi koje razumeju, se kaže ovako. Svako ko ne može da dokaže nezavisnost, postavlja se pitanje njegove odluke. Koju nezavisnost praktično morate da dokažete? Finansijsku i stručnu. Svi smo svesni da finansijska nezavisnost same Svetske zdravstvene organizacije ne postoji. Nećemo ulaziti da li je Bill Gates, da li je američka država glavni finansijer ili ne. Ali to nam je jedan veliki problem da prihvatimo zašto i da prihvatimo zaključak jedne takve institucije. Nažalost, jer ja Svetsku zdravstvenu organizaciju želim da doživim na jedan pozitivan način, na jednu opštu brigu što smatram i da treba, a ne na praktično brigu na nivou uticaja. Jer nova, ono što smo sada prepoznali, a nekima je vidljivo bilo i ranije, jer je u stvari nova sila Svetska zdravstvena organizacija. Ne bavi se ona samo virusima, ona se bavi i vodom, i populacijom, i različitim nekim drugim elementima i aspektima našeg života. Ukoliko je Svetska zdravstvena organizacija pod pritiskom, a nemamo dokaza da nije pod pritiskom, nemamo dokaza iz razloga što je finansijski zavisna. Iz tog razloga se postavlja pitanje čiji je interes. Čiji je interes? Postoji još jedna stvar koja može da bude trivijalna, može da bude banalna, a to je svi smo se preigrali. Svi smo se preigrali i niko nije imao hrabrosti da kaže stanite, ovo ne ide u onom smeru koji smo mi počeli. Jer do dan danas virus nam je nepoznat. Znači, ne postoji ni jedan stručni, naučni rad koji plus većina njih je rad trenutka, prepoznatih nekih novih stvari, novih činjenica. Ono što znamo do sada da imamo u stvari 16 mutacija, imamo 4 različita virusa sekvencirano i najnoviji podatak da se virus sada samo od sebe raspada, koji struka praktično prikazuje. Naš problem, sad govorim za vreme pandemije, što smo u stvari olako prihvatali nerecenzirane, olako smo prihvatili radove koji su u stvari samo imali određeni mali segment svog istraživanja. Druga stvar koja je takođe problematična, to je što ne poznajemo Kinu. Mi ne poznajemo Kinu i praktično ne poznajemo njihovu metodologiju rada. Ja ću napraviti jednu anegdotu. Ukoliko u Kini u određenom selu odluče da nemaju miševe, oni će praktično tu odluku da sprovedu na sledeći način. Ukoliko neki domaćin dođe i prijavi u mesnoj zajednici da ima miša, oni će u svom ambaru, oni će da spale ambar, da nemaju više miševa. Ukoliko se domaćin pobuni, oni će spale i domaćina. A ako se selo pobuni, spali će i selo. To nam pokazuje praktično stil
koji su oni primenili u samom epicentru zaraze. Pa ste svedoci različitih primjena novih tehnologija, blokiranje grada i tako dalje i tako dalje. U prevodu, ili ti razjašnjeno, mi u stvari ne znamo šta se tamo dešava. I nećemo nikada saznati šta se tamo desilo. Ali još manje ćemo saznati u stvari istinu kako su se oni borili protiv tog virusa, odnosno tog novog stanja. Jer Kinezi kroz svoju tradiciju, kulturu, su potpuno zatvoreni, imaju neku drugu filozofiju svog života, koja je potpuno različita od evropskog, da ne govorimo o balkanskom koji je emotivan i kao takav. Znači, mi za vreme pandemije koristimo sada neke modele, koristimo neke preporuke naroda koji su nam strani. Praktično, smo izgubili svo profesionalno i lično dostojanstvo na nivou struke. Ispada da niko sada to ne zna. Ono što je meni bilo najupečatljivije da nam se ABHO u stvari nije pojavio. Znači, jedna disciplina vojna koja ima toliko godišnje iskustvo sa veoma priznatim stručnjacima, u stvari nisu učestvovali i nisu dali ključni doprinos u samoj borbi. To nešto nije u redu. Znači, ono što mi trebamo nezavisno da pogledamo, to je da za vreme pandemije u stvari dolazi do zloupotrebe. Dolazi do zloupotreba i dolazi do samoproglašenja struke. Struke koja je prevaziđena. Struka koja praktično nema nove elemente, pa smo rekli malo pre na nivou damage control, odnosno kontrolisanja određenih situacija. Struka koja menja iz minuta u minut stav, pokazuje da ne zna o čemu radi. Struka koja je prevaziđena i struka koja je na nivou statistike, je sam zavod, odnosno institut Batut, je statistička, medicinsko-statistička organizacija koja praktično beleži 5 je tamo, 12 je na drugom mestu. Ona može samo da bude podrška, a ne upravljački sistem. Reći ću vam jednu anegdotu, ne anegdotu, već jedno pitanje da postavim. Da li ste negde u Beogradu ili u Srbiji videli kontejnere za odlaganje infektivnog otpada? Pa ja nisam, ali znam da je to kao obaveza. Jeste videli? Ne. Pa kako možete da se borite sa infekcijom, a da praktično nemate odlaganje i državno zbrinjavanje infektivnog otpada? Svi nose maske, svi nose rukavice. Pre neki dan sam pitao jednog prijatelja, ima lepu crnu masku, odakle je da je kupio, kaže, sašila mi Šnajderka. Da, to je. To je veoma bitno. E sad je pitanje, a šta ćemo sa tim maskama? Gde se one odlažu? Koji je to u stvari sada element kontaminacije, jer postoji, Srbija ima dobre zakone, samo koji jednostavno nema potreban nivo ljudi koji to mogu da prate. Mi imamo zakon o upravljanju otpadom. Jasno razvrstavanje, jasno obeležavanje, da se radi o žutim kesama, žutim kontejnerima itd. koji se zbrinjavaju na određeni način i kroz određene procedure. Znači, struka koja je sebi dozvolila da se bori sa epidemijom kod nas, sa pandemijom svetskom, nije obezbedila i nije ukazala za potrebu praktično odlaganja i sakupljanja potencijalno infektivnog otpada. To vam dovoljno govori koliko su oni praktično razumeli o čemu se radi. Pa smo praktično dobili u stvari više problema sa strukom, ali dobili smo i nešto novo. Da je medicina generalno zbunjena. I to nije slučajno.
kao klinički inženjer koji praktično radi sa novim tehnologijama, mi smo sada u sektoru medicine 4.0. Odmah samo da povežem, medicina 1.0 je bila prirodna medicina. I kako su se razvijali određeni uređaji i tehnologije, došli smo do medicine 4.0, koja je praktično informaciona, i medicina 4.0 je praktično, odnosno medicina je generalno zakazala. Zašto? Pokazala je da nema dobro razvijeni sistem akvizicije podataka. Odnosno, da može u trenutku da primi kvalitetne i proverene podatke sa različitih mesta, i to pokazuje da nema razvijenu, u stvari, infrastrukturu. Kao klinički inženjer Ministarstvu zdravlja smo pre 4 godine podneli zahtev da se donesu propisi koji se odnose na telemedicinu, medicinu na daljinu. Sve ono što smo sada imali kao problem. To znači da ukoliko jedan lekar razgovara sa pacijentom, a nije prošao obuku za telemedicinu, on automatski čini nadrilekarstvo. Da objasnim. Pacijent pozove telefonom, a imali smo slučajeve da se samo tako i komuniciralo u ovom trenutku. Pacijent pozove telefonom i kaže, imam problem sa pritiskom. I lekar šta? Počinje s njime da razgovara kao da je taj pacijent u ordinaciji. A šta nije proverio? Nije pitao pacijenta koliko je sati. Da vidi da li je on orijentisan, da li je on svestan trenutka, da bi mu poverovao na ono što on kaže. I da ne govorim sada različite elemente provere. To sve pokazuje da nam generalno medicina nije spremna za ovakve situacije. I ona je potpuno pala. Ono što je još gore, pristaje medicina da bude novi policajac u sistemu. Što je nedopustivo. Sledeće što je takođe nedopustivo, to je način razgovora. Medicina na osnovu zakona i koje mi imamo, a to je zakon da pacijent ima pravo na informaciju. I da praktično to pravo ne sme niko da mu ospori. Jednostavno ima pravo na svaku informaciju. Pokušat ću da kažem jedan primjer. Ukoliko želi lekar da vam skine košulju, on mora da vam traži saglasnost da bi izmerio pritisak. Ili ovo je praktično uradio neki pregled. I da kaže, u ovom trenutku sada radi potrebe toga i toga, merenje pritiska, molim vas, skinite košulju. Ne sme sam da kreće, ne sme da radi i ne sme da kaže ništa što nije u dobrobit pacijenta. Nećemo govoriti o imenima, oni će se prepoznati. Ne sme lekar, načelnik, direktor nekog instituta i da kaže pacijenti imaju simptome kao da se dave u vodi. Pa to je prvo i osnovno što je širenje panike. Ne smete to da mi kažete jer u stvari prouzrokujete mnogo različitih meni sada nepotrebnih stanja. Zašto vam sve ovo govorim? Govorim da vam kažem na kom nivou je primitivnost u komunikaciji, nepoznavanje novog vremena i ne radi se na tom delu. Sve su to sada elementi koji su pokazani na nivou ovog vremena za vreme same epidemije kod nas, odnosno svetske pandemije. I da krenemo i posle, ako smo ovo sve utvrdili, posle COVID-a mi moramo da uradimo potpuno novi redizajn. Kako
tehnike, nauke, poslovanja, komunikacije, jer kaže se da je čovek biološki problem, mašina nije, i da novo vreme će zahtevati praktično nove tehnologije i nove principe vezano za ponašanje, budućnost i sve ono što nam dolazi. Pa ja bih ovde sa tom temom stao, jer praktično da, možemo celu emisiju da... Da, ima još dosta o tome. Da. Više decenija bavite se data analitikom. Šta možete više kažete o big data i uopšte o toj analitici od ovih stvari koje su bitne za građane Srbije da zna ih? Gde sve idu ti podaci, kako se oni skladište? Nije problem skladištenje. Ono se skladišti na tehnički mogući način. Već je problem ko je vlasnik tih podataka. Naš zakon o zaštiti podataka o ličnosti jasno prepoznaje da je svaki pojedinac vlasnik svojih podataka. Ali ceo taj sistem je definisan samo na određenu vrstu informacija, a ne na sve one informacije koje praktično nove tehnologije generišu. Mi u ovom trenutku imamo toliko preopterećenje u generisanju koje se ne analizira. Analizira se negde samo oko 3% podataka na nivou big data analize. I jednostavno svi smo došli do nezajažljivosti u broju potrebnih podataka. Bez obzira što zakon kaže, ko preuzme podatak ima odgovornost za njega. O upotrebi, zloupotrebi, bezbednosti i svim onim stvarima koje se vezuju za sam taj podatak. To znači da velika kontrola svih društvenih mreža, velika kontrola bilo kog generisanja podatka koji je provociran od strane nekog formulara, od strane, što kažu, države ili bilo koga. Pa sad je ova anegdota najbitnija, da je pristupanje za 100 evra u stvari nadoknada države, u stvari anonimno, samo ostavljaš matični broj. Sve ostalo je anonim. To je šala, kroz matrični broj vi dobijate ove sve osnovne podatke i pitanje kome će ta baza da ide, šta će se sa tom bazom raditi, da li će neko nekada da kaže da ti si se prijavio za tih 100 evra, država ti je pomogla, ajde sada ti pomozi državi ili tako dalje i tako dalje. Da ne govorimo o nečim drugim. Znači, problem je vlasništva podataka. Problem je i sada su najatraktivniji poslovi u stvari analitike. To je nešto što će praktično sve ove podatke koje mi imamo i koje mi ostavljamo, generišemo u većini slučaja dobrovoljno. Primer je na Facebooku, mi ostavljamo i generišemo sve ono kako bismo želeli da izgledamo. Da prikažemo sebe u nekom drugom, boljem svetlu i tako dalje. Sama analitika prijatelja, sama analitika posećenosti i komentara, u stvari pravi naš profil. S druge strane, u pretraživanju raznim pretraživačima, mi pokazujemo stvarno šta jesmo. Koje su to naše sad polje interesovanja? Da li su naučna ili su neka druga, su praktično podatak o nam. Generalno, taj sistem na nivou data analitike se veoma, veoma sada zaigrava i u dnevnoj potrošnji. Reći ću vam, naš mobilni telefon je lako očitati. Glavna karakteristika našeg mobilnog uređaja koji je sa nama je u stvari MAC adresa.
IP, a to je fizička adresa jednog uređaja, koji se lako očita nekim sistemom. I mi u marketima imamo sledeća stanja. Govorimo o razvijenim zemljama koje praktično dolaze i kod nas. A radi se o sledećem. Vi šetate po jednom marketu i malo se duže zadržite na delu za pivo. Čak možete i da priđete određenoj vrsti piva. Sledeći put kad ulazite u taj market, prva reklama koju ćete videti je da je to pivo na popust. Potpuno vas uvodi nova tehnologija u praktično vođenje kupovine, a da vi na to niste pristali. A da vi to niste. I vi smatrate da se radi o slučaju. Ne, ne radi se o slučaju, već se praktično radi na analitici, na prijemu velike količine podataka, koje ćemo onda praktično da plasiramo ili za analizu ili za direktan uticaj na osobu kao osobu. Znači, uzeo sam ovaj primer koji se odnosi na jedan supermarket, gde će vas pratiti i sada vas prate i na osnovu toga praktično praviti i raspored roba, praviti ono što želite da vidite, da biste samim tim, da bi na vas uticali. E, to je u stvari Big Data analitika. U ovom trenutku smo svi na akviziciji. To znači, upotrebit ćemo podatak o vama, naročito iz jednog razloga, a to je što niko od nas nema informacionu higijenu. Negde oko 120 puta se u toku dana logujete, a i da ne znate da se logujete prolaskom pored različitih uređaja, ličnim unosom podataka i ostalo. 120 puta vi ostavite svoj elektronski footprint. Bili ste tu, gledali ste to, radili ste to, pretraživali ste to, presnimavali ste. Sve su sada to podaci koje će Big Data analitika kroz različite interfejse da koristi. U većini slučajeva protiv nas. Jer neprijatno je kada, neprijatan je osjećaj da vi znate da neko praktično nešto zna o vama, a da mu vi to niste rekli. Zna da vi volite takvu i takvu vrstu garderobe. Neprijatno je, znači osjećam sistem nadzora, da volim tu i tu hranu, da sam često u tom i tom restoranu. To je neprijatna i to praktično generalno ugrožava slobodu i generalno u stvari imamo taj efekat koga mi nazivamo veliki brat, odnosno generalne analitike. Ali veliki brat nije problem. Problem smo mi, jer Aldous Huxley još je 1932. godine u svom romanu Vrli novi svet jasno rekao da ljudi imaju neutoljivu glad za destrukcijom i za zabavu. I da ćemo mi ući u problem i uništenja sa zabavom. Znači, nije problem da li će, znači to je sad jedna nova higijena, da li ćete vi moći da se nosite da neko podatke o vama zna. Neka zna. To je... Ne vidim kako ja koristim od toga što drugi zna, pretpostavljam da imam štetu. Pa sad je to pitanje, imate samo štetu ukoliko vi takođe nepošteno pristupate kao i on. Znači, ukoliko, zato sam je rekao higijena kao nova reč, ukoliko vi nemate problem da on utiče na vas pri kupovini novog proizvoda, kroz takvu analitiku, i to ignorišete i uopšte vas ne interesuje, jer nova vremena praktično zahtevaju i nova naša stanja. Da vi razumete da sada postoji određeni poslovni prostor koji kaže, čekaj, ja više neću da proizvodim za nepoznatog, već želim da proizvodim za poznatog. E, to što me neko prepoznao da sam ja poznat kupac za tu robu, ne mora da bude uticaj da ja to i praktično
prihvatim tu njegovu preporuku. Malo pre, kad smo govorili o 5G i 6G, rekli smo, preuzimamo jedan film u roku sekunde, ali zato spavamo pored repetitora. Na nama je da li želimo da preuzmemo taj film ili ne želimo. E, to je suština. Što se tiče ovoga vezano za kupovinu, da li je to samo digitalizacija nečega što se već ranije radilo? Ja sam primjer primetio u radnji hleb, mleko, osnovne životne namirnice uvek su u najdaljem uglu od ulaza radnje. Znači, da bi čovjek prošao celu radnju, da bi kupio nešto usput. Najsporije se, uvek je na određenim mestima u radnji, se teže čovjek kreće, sporije, slomljene su pločice, nije baš naj... ili su poređane police, isto da bi čovjek tu usporio, tu su najčešće artikli na kojima oni imaju najveću maržu, koje žele da prodaju. Pored kase su artikli, dole naravno na nižem nivou, artikli koje zanimaju decu, gde je takođe velika marža prodavaca. Muzika najčešće u velikim marketima je jednolična, čovjek izgubi pojam o vremenu, ne postoji dnevno svetlo takođe da bi čovjek izgubio te neke osnovne pojme. Da li je ovo sad zapravo samo digitalizacija svega toga? Pa, vi ste odlično zaključili dosta onda toga. Onda na policama isto ima u visini očiju, znači od 1,50 m do 1,60 m, 1,70 m, tu su stvari koje se preporučuju kupcu, gde isto dobra, na nižim policama je najjeftinija, najpovoljnija roba, najčešće. Ne pričam ovo da je uvek tako, ali to je nešto što sam ja, malo sam i čitao, proučavao. Onda ima Coca-Cola, na primjer, ima tu simboliku crvene boje, to je boja kupovine. Da li je to sad zapravo samo digitalizacija svega ovog prethodnog što su trgovci već uvodili? Kažem, odlično ste vi primetili da vam se formira ambijent za potrošnju. Marketinski stručnjaci veoma intenzivno razvijaju svoje polje znanja. I praktično u svemu se sada upotrebljava dodatna informacija, a ta dodatna informacija je praktično i neke dodatne nauke koje do juče nisu bile. A to je pozicija određene robe, atmosfera, ambijent gde se ona kupuje. Da li praktično se dolazi po hleb i, možemo sad reći ovako, jednu logiku. Ukoliko bi hleb bio odmah pored vrata, većina njih ne bi ni prošla kroz prodavnicu. Iz tog razloga sada se radi data analiza kretanja. Kretanja potrošača, zaustavno vreme pored određenih proizvoda i ostalo. I na osnovu toga se dobije jasan raspored prodavnice. To su moderne zamke. Moderne zamke koje mi nismo svesni. Mali broj ljudi je svestan, ali, kao što ste rekli, vi primećujete da je u stvari zatamnjeno. Zašto je zatamnjeno? Pa da ne prepoznate boju, da ne prepoznate kvalitet, da li je praktično u ovom trenutku meso sveže ili praktično meso nije sveže. Ambijent o kome vi govorite je takozvana fever igra. Postoji jedna nauka koja se zove kocka. I ona uopšte nije jednostavna i nije tako naivna kao što mi mislimo. Vidite sada veliki broj i kockarnica, kladionica i tako dalje i tako dalje. Ali u kocki postoji jedno pošteno pravilo koji ne postoji sada i još nije došlo, na primjer, u pravilo u marketingu. U razgovoru sa ekspertima iz marketinga, koji se prave praktično da ne znaju kako to da reše, ja im govorim često sledeće. U kocki je zabranjena fiver igra. Šta je fiver igra? Fiver igra je u stvari igra groznice, ukoliko uradiš ovo, dobit ćeš ovo. Pa ako uradiš to, dobit ćeš još više. Znači, zabranjeno je da te sam postupak vodi u lični, što kažu, propast, nezadovoljstvo ili trošak. U ovom trenutku taj standard ne postoji u marketingu.
ne postoji u pravilu. Pa onda imate i lično iskustvo. Prave vam ambijent u kome nećete dobro da vidite. Daju vam depresivnu muziku koja vas opušta, prosto vam ne dozvoljava da počnete da razmišljate da ste u jednom neprijateljskom okruženju. A vi jeste u neprijateljskom okruženju zato što, da li je to šuma, pa čuveni Robin Hood koji je uzimao novac, ili je sad to jedan prijatan ambijent koji će vam kroz različite prijatnosti da uzme novac, vi ste ostali bez novca. I često kupujete nešto što praktično niste planirali, ali je bilo toliko atraktivno i postavljeno i na pravom mestu sa mnogo tih bitnih podataka. Jedan od tih interesantnih načina prezentovanja robe je telemarketing. Ako se sećate davno kada je počeo i sada, glavni zaključak je kod takvih vrsta proizvoda koji se putem medija reklamiraju je ovo meni baš treba. Kako to oni ranije nisu praktično pronašli? Kad meni ovo stvarno treba, ja bez ovoga ne mogu. Kada kupite taj proizvod, onda vidite da vi praktično bez tog proizvoda možete, da će on stojati negde neupotrebljeven, jer je on u stvari više propagandno promovisan nego što ima pravu vrednost. E, to je sada praktično moderna trgovina. To su moderne zamke i vi ste u modernoj šumi. Još... Ovo baš neće biti prijatne informacije. Moderna trgovina je tek na početku. Sada elektronski svetionici, ibikoni, rad sa različitim ličnim uređajima koji će vam promovisati, i vidite i dan danas, stalno su neki upadi, imate ovo, nikad jeftinije, nikad bolje, prosto samo što vam nismo poklonili. To su sve sada moderne zamke koje se na osnovu big data analitike ponašanja praktično vašeg iz rada sa društvenim mrežama, iz onoga što vršite pretraživanje, naročito ukoliko idete u online kupovine. Tada ste u stvari još više otvorili, tada i ne moraju dodatne uređaje da postavljaju pored vas, jer im vi sve kažete u tom trenutku šta bi vama bilo interesantno. Vi ste rekli ukoliko smo vršili pretraživanje, međutim postoji mogućnost čak i da nismo vršili, da smo pričali, obavljali komunikaciju mobilnim telefonom sa drugom osobom, da smo pomenuli da to želimo da kupimo i da onda kreće na društvenoj mreži, koja je povezana sa mobilnim telefonom, da vam se prikazuju te stvari. Ulazimo u polje informacione bezbednosti. Samo bih završio vezano za ovo prethodno. U Srbiji postoji jedna narodna izreka kako se boriti protiv toga, te nametnute kupovine. Ko kupuje ono što mu ne treba, prodavat će ono što mu je najpotrebnije. Tačno. Tako da većina ljudi koji, pogotovo se to primetio kod ljudi koji zaista imaju, oni ne kupuju ništa. Moje neko viđenje, ne znam koliko sam upravo, ali ljudi koji najviše para imaju zapravo jako malo toga kupuju. Pazite, svi smo deo potrošačkog društva. Svi smo zbunjeni, jer broj informacija koje nam nisu prirodne i dovode do toga da počinjemo o njima da ne razmišljamo i da idemo kroz instinkt, počinjemo da kupujemo očima. Jedan moj prijatelj je uvek anegdota zamolio suprugu pre nego što krene na pijacu da dobro doručkuje. Jer ukoliko ne doručkuje, ona kupuje sve i svašta. Tako i mi, ukoliko praktično smo gladni, dobit ćemo sve ono što nam je nepotrebno. Rekao sam, ovo polje se tek zaigrava. Vi ste rekli putem mobilnih telefona, bilo koje komunikacije i ostalo. Tako je, osnova informacione bezbednosti je da se prave katalozi, da se prave katalozi ključnih reči. Neće vas prisluškivati po svim elementima, ali one interesantne ključne reči koje ćemo imati u pretraživanju, a navikli smo na ključne reči od pre nekih 7-8 godina, to nije bilo, da kroz ključne reči u stvari mi definišemo sebe. Definišemo sebe po potrebi, po tražnji i informacijono.
Informaciona definicija je nešto novo čega nismo svesni. Nismo svesni da u stvari jednom zabeleženo ostaje trag koji je praktično nama priključen, a upotrebit će se onog trenutka kada praktično nekome bude potreba. Kako su mi kao narod, kako smo mi pokazali, da li odavde veliki odliv podataka i informacije ili ovde ljudi ipak imaju malo veću bezbednosnu kulturu, što se toga tiče? Svet nema bezbednosnu kulturu. Znači, ne samo Srbije. Srbije je mala. Problem Srba je što su znatiželjni. Oni žele da pogledaju sa velikim emocijama ulaze u bilo koju diskusiju. Sa velikim emocijama ulaze u pretraživanje. Znaju više o proizvodu nek što sam proizvođač zna, a to znate iz svakodnevnog života. Nikako nemojte nekog da pitate kad počne da priča ko da radi u istraživačkom centru vezano za te tehnologije. E, iz tog razloga mi smo nehigijenični. Jer suština, ja često sada upotrebljavam reč higijena, koja je i za pandemiju, i za informaciju, informacione tehnologije i generalno za lično zdravstveno stanje presudna. Znači, u ovom trenutku mi ne prepoznajemo opasnost. Zašto ne prepoznajemo opasnost? Pa jednostavno nemamo edukaciju. Nemamo razgovore, nemamo tribine, nemamo informacije. Oni koji bi trebali novim generacijama praktično da usade određenu higijenu i informacijnu bezbednost, jednostavno nisu ti koji to mogu da razumeju u ovom trenutku. Znači, sistemski pristup je potreban, a mi kao radoznao narod, u stvari, značajno više od Nemaca, Holanđana ili nekih drugih naroda, se upuštamo u nama dobronamerne tehnologije. Ja se bukvalno celi život bavim informatikom, informacijnim tehnologijama, reći ću od neke 74. godine. Pa do dan danas. Znači, prošao sam sve sisteme od uvođenja bar kodova i nekih drugih stvari. I sigurno mogu na nivou autoriteta, eksperta da vam kažem da smo nespremni za ovo, da smo socijalno nespremni i da praktično ne postavljamo sebi pitanje a čemu to, da li su mi stvarno tehnologije toliko potrebne, da li ja želim da budem kontaminiran sa njima ili ne želim. Da li postoji, srpski narod je, da kažem, u 20. veku mnogo puta stradao, da li postoji mogućnost da i ovde strada i to na jedan perfidan način, na primjer kroz te aplikacije, ne znam sad, na primjer da se kompletnom narodu da se nameće da kupuju čipseve, da kupuju nezdravu hranu, nešto drugo i da na taj način, na primjer, stradaju od srca, od raka i od drugih stvari. Da li postoji takva mogućnost zloupotrebe da se na takav način eliminiše jedan narod? Postoji. Postoji iz jednog prostog razloga što kroz sve različite ponuđene aplikacije nas uslovno ga nazovimo neprijatelj, a svako je neprijatelj ko praktično želi da nam nametne nešto što nije praktično naše prirodno, da kroz takvu vrstu usmerenja tu imamo još jednu drugu veoma bitnu stvar, a to je DNK bezbednost. Znači, generalno DNK bezbednost u Srbiji je napuštena. Niko ne brine o njoj. Jer smo poznati da je jedan od najčistijih gena u Evropi, praktično srpski gen, o kome niko ne brine. Postoje razna društva koja vrše sakupljanje DNK materijala. Kroz tu vrstu sakupljanja DNK materijala praktično te baze skladište u svetu, ne kod nas, i na osnovu toga mi jasno, odnosno neko jasno može na matematičkom modelu da ima jasnu sliku kako može da utiče na određeni narod
I to se radi. Mi smo tu potpuno naivni. Naivni na nivou struke. Na određenim mestima ja sam pokušao to pitanje da pokrenem, ali sam ostao bez odgovora. Iz jednog razloga što većina ljudi ne razume. Šta hoću time da kažem? Da mi nemamo nacionalni centar za arhiviranje. To znači da su različiti provajderi zakupljeni od različitih nacionalnih institucija. Pa da ne kažemo gde sve možemo da pronađemo naše podatke. Znači, nemamo centralizovani sistem koji će reći sve ono što je o nacionalnoj važnosti i bezbednosti, počeši od ličnih podataka do DNK podataka, nacije mora da bude informacijalno obezbeđeno, bezbedno i to pod državnom upravom. Imamo Narodnu banku Srbije, je li tako? Iz kog razloga? Iz razloga praktično ekonomske bezbednosti, finansijske bezbednosti, i ona je jedan trezor nacionalnog značaja. Isto tako, praktično bi trebalo da postoji i trezor nacionalnog značaja podataka, informacija, DNK karakteristika, jer moderna ratovanja, kao što smo videli i kroz COVID, praktično neće ići puškom, jer nekom bombom i tako dalje, atomskom, iz jednog prostog razloga, zato što od toga nemamo koristi. Ali kroz informatiku, kroz poznavanje neprijatelja, u ovom trenutku možemo mi da budemo neprijatelj, možemo veoma lako uticati tako što ćemo kroz vodovod, kroz hranu, u stvari raditi modifikacije, dovoditi populaciju u depresiju i da ne nabrajem različite slučaje. Da se razumemo, nisam mislio na modifikacije, nego sam mislio konkretno na usmerenje. Tako što će ljudi, na primjer, usmeravat će ih na određeni robni brend garderobe koja loše utiče na plodnost, na primjer, kod muškaraca. Pa će onda usmeravat će ih na tu i tu hranu. Mislite na Donji Veš? Pa ne, mislim i na farmerke, na farmerke pantalone. Znači i taj robni brend, on će se reklamirati, ljude će usmeravati ka njemu, pritom će on vjerojatno pristupačno biti. Pa će on, na primjer, usmeravat će ljude na kupovinu određene vrste hrane i samim tim će uticati na tu osobu ili komplet na jedan narod da kroz neko vreme nestane. Pritom, naravno, mogu da utiču i na razmišljanje tog čoveka kroz određenu hranu koja je teška, da on se osjeća tromo, da se loše osjeća, mrzovoljno za bilo šta, da se pokrene. Na to sam, nisam mislio na tu modifikaciju dalje. Ja sam malo šire samo odgovorio. Vaše pitanje i odgovor je da. Da, i sada to više nisu samo nacionalni problemi ili nacionalne strategije nekih posebnih naroda. Već su sada to nacionalno-korporativne strategije koje su usko vezane i one su praktično ispod radara naših dogovora. O čemu se radi? Radi se o dominaciji. Informacijona dominacija je u stvari dominacija rata, dominacija 21. 22. veka. Mi nismo spremni za informacijonu dominaciju. Odnosno, na toj informacijonu dominaciji uopšte ne radimo. Imamo jedna od značajnih dominacija za vreme rata, malo se spominje, da li znate ko je? To je biološka dominacija. Ne samo vojna, već na kraju se svodi na biološku dominaciju. Jedan od tih klasičnih elemenata koje ukazuju su silovanja za vreme ratnih dejstava. Jer je to praktično potreba za biološkom dominacijom. I ona je sastavni deo svakog, u stvari, nestabilnog stanja ili dominacije. Novo tehnološko vreme sada dovodi na informacionu dominaciju, koju mi praktično nismo svesni. Svi je drugi razvijaju i mi čak nemamo ni osnovni nivo i kulture odbrane toga. Kroz tu prizmu
između nacionalnih i korporativnih imamo to o čemu ste vi govorili i šta ste pitali. Da li je bilo neophodno uvesti reality program da bi se ljudi navikli da gledaju šta drugi ljudi rade u kućama, iako je to ranije bilo kažnjivo, da bi kasnije mogli tek da sprovedu kamere kroz grad gde smo praktično svi mi posmatrani i imaju sve podatke o našem kretanju? Pa, ja bih ovako rekao, radi se o tehnološkom koraku. Tehnološki korak pokazuje i mora da nam kroz sistem marketinga prikaže normalnost određenih stanja. Da šta je problematično da kamera bude 24 sata uključena u jednom takvom studiju? Ako mogu oni, možemo i mi. A koji je to problem što nas neko fotografiše ili slika neovlašćeno ili ovlašćeno od strane? Znači, tehnološki smo došli da se sve novine upotrebljavaju na nivou destrukcije, koji sam malo pre rekao, da ljudi generalno imaju potrebu za destrukcijom, imaju potrebu za nadzorom. Imate interesantne stvari, lično sam doživeo, da većina penzionera, ništa protiv njih nemam, u stvari gledaju u zgradama ulaznu kameru na televiziju. Televizor, program koji je uključen, ulazna kamera. Ne očekuje nikoga da će da dođe, ali jednostavno to je zabava, aha, došao je. Ušao je neko, komšija se vratio sa pijaci i ostalo. I to sve u stvari, i ovo vam ne govorim sadašnje vreme, govorim vam vreme od pre 5-6 godina kad su počele ulazne kamere da postoje. To samo pokazuje našu glad za nadzorom. I ukoliko je generalno lično ne kontrolišemo i društveno ne kontrolišemo, onda ulazimo u ovakav sistem o kome ste vi govorili. I to je u stvari tehnološka posledica. Reality, snimanje, selfie i tako dalje. Opet jedna anegdota. Kada su se astronauti iskrcali na mesec, snimili su samo 3 fotografije. Mlada dama sada kada izađe iz toaleta, ona snimi 20. Eto koliki je tehnološki napredak. Non stop dobijamo nove zahteve i nove aplikacije na mobilnom telefonu. O čemu se tu radi i otkud toliki broj novih aplikacija, bukvalno za sve i svašta? Pa, tu se radi o potrebnom održavanju nivoa zabave. Vi kroz takvu vrstu ponude aplikacije dolazite do lične glade za zabavu. Vama sada tehnološki i tehnički, ali i socijalno, to su postali prijatelji. Tu su prave informacije. Tu praktično provodite vreme. Ne kroz literaturu, ne kroz uživanje u prirodi, već praktično kroz sam sistem aplikacija, odnosno kroz sistem novog. Ovo ti treba. Telemarketing kroz sam uređaj, mobilni uređaj. I to je iz ugla gledanja marketinškog nastupa jedino moguće. Jer, ovo morate da znate, ne postoji više proizvod ukoliko ne stvorite priču o njem. Znači, sam proizvod koji nema priču je beznačajan. Tu su vam, na primjer, vina i sirevi u stvari osnov. To je, malo ću da parafraziram, deda na visini od 800 metara u Bači dolazi jednom kući, pravi sir, samo on zna i niko. I onda, kada vi probate taj sir ili to vino, pa je to vulkansko, pa je okopavano samo sa leve strane, a sa desne strane ne okopavamo, je to nova tehnologija, vi u stvari dobijete priču, ja sam deo toga. Ja sam deo tog proizvoda. I onda počinjete da je hvalite kao vašu, ličnu, da vi imate ekskluzivno pravo da znate taj proizvod koji drugi ne znaju. E, vraćam se na ono. Ni jedan novi proizvod
ne prolazi i ne pravi od sebe brend ukoliko nema priču. E, za potrebe priče mi imamo sada nove aplikacije i nova rešenja koje su baš nama potrebne. Da li mi kolektivno kao narod lakše prihvatamo tuđe nego svoje? A to je karakteristika Srbije. Karakteristika Srbije da ne možeš da postaneš prorok u svom selu, već moraš da odeš da bi se vratio kao prorok. I većina i naših i stručnjaka i naučnika su prvo dokazana u svetu da bi ih prihvatili. A mnogi koji su praktično kod nas radili, stvarali vrhunske rezultate, ne. To znači da praktično nijedan proizvod koji kupac razume, on ne kupuje. Šta to znači? Potrebno je ime koje kad malo porazmislimo o tom proizvodu, prosto ne znamo šta znači, a najmanje oslikava sam proizvod. Potrebno je šarenilo, a ukoliko je još strano ili ima prizvuk stranog proizvoda, to je idealno. E, to je u stvari mentalitet Srba. Nažalost, s time ja nisam zadovoljan, ali nemamo taj kritički odnos. Već sve što je strano, to je mnogo bolje, a ono što je domaće, to jednostavno ne može da bude dobro. Imam jedno pitanje, da li je to tako i kod ljudi? Da li danas ljudi više liče na stranci ili pokušavaju više da liče na stranci nego na sebe? Po ponašanju, oblačenju, po svemu. Većina ljudi želi da prikaže ulepšanu sliku. To se modernim rečnikom, odnosno rečnikom tehnologije, zove uvećana realnost. Svi želimo da prikažemo sebe u jednoj uvećanoj realnosti i da praktično dobijemo prednost. Jedno od mojih istraživanja je i knjigu koju pripremam je knjiga koja se zove Blef. Suština blefa je praktično ostvarivanje nepotrebne prednosti. Jer svi želimo da kroz tu svoju prednost u stvari dominiramo nad drugima. E, ovde je generalno ta potreba za prednost strašno je izražena i kroz dnevni rečnik, rečnik u restoranima, kafićima, govorimo i u nauci, govorimo i u struci, u principu svi znaju i sve počinje sa predznakom ja. Ja znam, ja sam direktno sa tim i tim satanistom pio kafu i on mi je rekao. I na osnovu toga praktično krećemo. Ja sam sada bitan, moj blef je uspeo i praktično nastavljam kao autoritet. E, to vam je praktično i u narodu. Komši želimo da nametnemo da mi poznajemo bolju prodavnicu. Da kod te prodavačice imamo, ili prodavca, imamo posebne uslove koje ćemo lako i rado da prenesemo i vama, da bi pokazali ličnu veličinu. E, to je praktično gen ipak srpskog naroda. A zašto mislite da je to gen našeg naroda? Ne mislite da je to možda nametnuto? Naprimjer, to je više gen engleskog naroda gde njima sve počinje sa ja. Engleski narod... Mi smo imali ranije kolektivnu svest, oni to nisu imali nikad. Gen našeg naroda je to, postoji iz jednog razloga što smo nepravedno na niskim pozicijama u odnosu što istorija praktično nas postavlja i treba da nam uradi. Znači, srpski narod kao jedan od najstarijih naroda kroz dokazane i pisane i arheološki dokazano postojanje, da govorimo o Lepenskom viru, Vinčanskoj kulturi ili drugim kulturama, mi jednostavno smo na nivou jačih sila, a to je čuveno Bečko-Berlinski konferencija, u stvari sistematično gurnuti kao nebitan narod.
nebitan narod iz jednog prostog razloga, zato što im kao takvi, kao bitni, ne uklapamo se u istoriju koju oni žele da urade. Jedna od najvećih zabluda da je kolevka Evrope Grčka. To je jedna od najvećih zabluda. Ali Evropa Grčku podnosi, po znacima navoda, samo iz tog razloga jer joj treba utemeljenje. Jer bez Grčke ona ne bi postojala, odnosno ne bi mogla da kaže, aha, mi smo tamo i tamo stvorili antičku civilizaciju, pa sve nadalje. Prosto ne mogu da dovedu na dunavsku kulturu, koja je u stvari i logična i prisutna, da se pored reka, pored najveće reke Evropske, Dunav, u stvari i formirala kultura. E, to je nešto što praktično duboko u svima nama je jedan pritisak koji nam u stvari pokazuje, odnosno nameće manju vrednost, i iz tog razloga mi želimo da se praktično podignemo i prihvatamo sve drugo. Da, ali evo, navešću jedan jednostavan primjer, ne znam sad, postoji jedna brza hrana u blizini Zevs, na primjer. Čovjek je nazvao brzu hranu po grčkom bogu koji je kroz marketing nametnut. A ja retko gde Srbi umeju sebe da nametnu u tom smislu, znači da imamo i mi našu mitologiju koja je starija od grčke mitologije. Zašto, kako je to moguće da toliko godina da to ostaje samo na pojedincima kroz istoriju koji se za to bore? Ne znam, to je nekada bio Miloš Milojević koji se... Danas su to pojedini istoričari. I pritom tih istoričara, oni ne postoje za medije, ne postoje njihove tribine, to je nekako potpuno neko uskrajnuto, malo te ne... Odgovor je lak. Ko finansira? Odgovor je lak iz razloga, ja sam u jednoj tezi da filozofija ne postoji. Ne postoji filozofija. I reći ću iz kog razloga. Imali smo jedan deo čiste filozofije za vreme antike, Platona, Sokrata i tu grupu koji su prosto do Sokratovog suđenja, koje je u stvari bilo suđenje demokratiji i nametanje volje većini. Kasnije smo kroz religiju i kroz taj pristup u stvari finansiranja potrebnih spisa, ono što je trebalo, vi znate da je religija na nivou konsenzusa doneta, da sam Hrist je praktično proglašen. I zadatak crkve je bilo da se sada kroz dela, nisu se sada tada zvala naučna, već kroz rad i pisanje u stvari napravi cela ta istorija. Sve ono što je u stvari kroz tu istoriju bilo u suprotnosti svega toga je bilo neprihvatljivo. Tako da smo mi praktično do današnjih dana u stvari bili neprihvatljivi za Evropu iz razloga što se ne uklapamo. Jer ne možemo sada ili ne mogu sada nama da daju te esencijalne vrednosti jednog od najstarijih naroda koji su praktično prisutni. I to je jedna borba. Šta Srbija tu mora da uradi? Srbija mora da napiše istoriju iz početka. Znači, jednostavno ono što imamo utemeljene činjenice. Koji narod je tu fantastičan da piše istoriju kako on hoće? To su Englezi. Englezi, ne znam da li znate ovaj podatak, da 70% bruto njihovog dohotka je na papirnim tehnologijama. Ne proizvodnji, ne, već na papirnim tehnologijama. Standardi, procene, investicije. Oxford, Cambridge, sve su to prodavanje znanja. Ne, ne, papirne tehnologije, tako ih nazivamo. Odnosno, predavanje i prodavanje nečeg novog što samo mi znamo u tome. Znači, Srbija prosto mora, a vidimo da se dosta toga sada javlja, da napiše svoju istoriju, bez obzira na druge, da ne radi više dodvoravanje, po principu nisu nas prihvatili, pa dobro,
Nisu, ali ovo su činjenice. Ne pišemo je mi tako zato što želimo, već zato što je taj lepenski vir bio lepenski vir, zato što je vinčanska kultura bila vinčanska kultura i tako dalje. Na osnovu toga ćemo vratiti u stvari i veru u sebe. Kada vratimo veru u sebe, jer u ovom trenutku vas kad bi pitali i mene kad biste pitali, ja ne bi znao da vam dajem tačne odgovore o svojoj istoriji. Dobro, ali postojalo je sistematsko uništavanje te istorije. Vinčanska kultura, Vinča po čemu je još poznata? Po deponiji. To je najveća deponija. Onda, ne znam sad, u Kostolcu isto nalazište, takođe deponija. Znači, sva ta mesta su... Imamo Hličevac, jedan još značajniji deo gde je nalazište po godinama slično Vinči. I to je čuvena Hličevačka figurica koju možete da pronađete u originalu, prodaje su u Beču, zato što je neko iskopao i odneo. Vi ste potpuno u pravu da se radi o sistematičnosti. Ali zašto se radi o sistematičnosti? Radi se iz jednog razloga što smo mi izgubili filozofiju. Generalno, kao nauku, kao struku, naša filozofija je izgubljena, rad praktično na sebi kroz postavljanje pitanja ne postoji. Meni je interesantan primer Platona koji je dao sebi za zadatak da postavlja pitanja da li određena grčka reč odgovara onome što znači. Pazite, vrhunac, da kroz jedan takav odnos filozofski praktično se brineš o svom narodu. Mi u ovom trenutku moramo da postavljamo sebi pitanja, a ta pitanja su da li je pozicija Srbije praktično adekvatna? Da li mi želimo da budemo Srbi sa ovom pozicijom? E, to bi praktično menjalo narod, a onda bi praktično menjalo i našu poziciju. Ovako, u ovom trenutku mi dozvoljavamo da nam bilo ko drugi nameće volju, da bez razmišljenja formiramo deponiju u Vinči, zatrpavamo lepenski vir iz nekog razloga i praktično raskidamo vezu sa tom istorijom, našom kulturom koja je nesporna. Profesore, šta su to pametni gradovi? To se retko pominje, duše pominje se na internetu. Šta to zapravo predstavlja? Pa, pametni grad po definiciji je zadovoljan građanin. To je osnovna definicija. E sada, u ovom vremenu sam praktično pametni grad i sama ideja doživljava u stvari negativnosti. Jer pametan grad je grad u kome ćete vi da uredite život po potrebama. Mera za pametni grad je korak, ne metar. To znači toliko koraka do posla, toliko koraka do vrtića, prodavnice. I u tom ambijentu meni su sve moje potrebe zadovoljene. To je generalna i osnovna ideja. Zašto je to potrebno? Potrebno je zato što praktično imamo procene da će do 2050. godine preko 75% stanovništva živeti u gradovi. Jednostavno, to je takav proces za sada. Moguće da će nešto slično kao što smo imali iskustvo sa ovim eksperimentom pandemije to možda menjati, ali u ovom trenutku mi imamo praktično definiciju da u pametnom gradu možemo da sve potrebe svoje zadovoljimo. Da li će se ta ideja praktično uništiti? Ja se plašim da hoće. Jer smo skloni da razna imena i razne nazive koristimo, a da praktično ne znamo čemu oni znače. Kao što je jedan od naziva veštačka inteligencija. Veštačka inteligencija je nemoguća. Znači, ona je nemoguća. Zašto? Inteligencija je sposobnost nalaženja u praktično novonastalim situacijama na osnovu prethodnog znanja. Jedina stvar
koja ne može da se opiše, to je donošenje odluke na osnovu emotivne greške. Svi mi donosimo odluke, u stvari, na osnovu emotivne greške. Tako i Pametni grad, kao jedna krovna organizacija, bit će zloupotrebljena. Kroz koji sistem? Kroz sistem nadzora, kroz sistem nepotrebnih tehnologija. Ima jedna anegdota. Vi naučite da putem govora komandujete, otvorite vrata, pokrenete svetlo, muziku i tako dalje. I sad tu postoji jedan problem. Bili ste kod zubara i primili ste anesteziju. I vi sledeći dva dana ne možete da uđete u kuću. Zato što vam više tehnologija ne prepoznaje vaš glas, jer je on deformisan od anestezije. Znači, da li je potrebno podizati i uključivati neke uređaje sa posla ili tako dalje, da bi uštedili na vremenu, je pitanje o kome treba da se diskutuje. Ali, Pametan grad je nešto što mora da zadovolji i da zadovolji uslove života, da bi neko bio zadovoljan. To je praktično suština ideje Pametnih gradova. Profesore, kakva nas budućnost očekuje? Pa, tehnološka. Sve ono što će nam se dešavati, bit će nametnuto tehnologijom. Ja često volim da kažem, novo vreme doneće nove bolesti, a nove bolesti će zavisiti od tehnologije. Znači, jednostavno, lično moramo da razumemo, da se informišemo i da donosimo odluke da li nam takva budućnost koja se tehnički nameće praktično treba. Profesore, hvala vam što ste izdvojili vreme za Slavija Info TV. Hvala vama na pozivu. Dragi gledalci, moj današnji gost bio je profesor Zoran Bjelica. Do sledećeg viđenja, svako dobro.